Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji nastavljamo da rešavamo diferencijalne jednačine. Problem sa ovom diferencijalnom jednačinom je kad je raspišemo, dobit ćemo primjenom formule za kvadrat binoma x na kvadrat plus 2xy plus y na kvadrat. Mi ne možemo ovde da potpuno razdvojimo promenljivu x da bude sa jedne strane jednakosti, promenljivu y sa druge strane jednakosti, pa ćemo morati da primenjujemo neku drugu strategiju. Strategija koju ćemo primenjivati jeste da uvedemo smenu. Smena će biti da cela ova zagrada, koja ima za posledicu da ne možemo da razdvojimo promenljive jer se kvadrat, da uvedemo da je ona jednaka nekom novom slovu, recimo slovu Z. I onda tražimo izvod od te zagrade. Po x, izvod od x je jedinica, a izvod od y je y prim. I onda čemu će odavde biti jednako y prim? Y prim će biti jednako ovu jedinicu kad prebacimo sa druge strane, bit će z prim minus 1. Znači, umjesto ovog y prim ovde, mi ćemo pisati z prim minus 1, to dalje treba da bude jednako, umjesto ovog x plus y u zagradi pisat ćemo z, pa ćemo imati da je to jednako z na kvadrat. Mi možemo ovo da napišemo i kao dz po dx, ovu jedinicu prebacimo sa druge strane, bit će jednako z na kvadrat plus 1. I sad celu jednačinu podelimo sa 1 plus z na kvadrat, pomnožimo sa dx i imat ćemo da je dz kroz 1 plus z na kvadrat jednako dx, odnosno sada možemo da integralimo levu i desnu stranu, imat ćemo da je integral od 1 kroz 1 plus z na kvadrat dz jednako integral od dx. Ovo nam je tablični integral sa leve strane, to je jednako arkus tangensu od z i to treba bude jednako integral od dx je x i uzet ćemo neka konstanta c1. Onda sada primenjujemo tangens, imat ćemo tangens od arkus tangens od c da je jednako tangens od x plus c1. Ovde se ponište tangens i arkus tangens, ostane nam samo c, pa kad vratimo smenu, nećemo pisati c, nego ćemo pisati x plus y, pošto nam je c x plus y, to je jednako tangens od x plus neka konstanta c. Ajde, pisat ću ovo da bude kao konstanta c, nema potrebe da bude c1. I imat ćemo da y jednako samo još ovo x prebacimo tamo sa desne strane, to će biti tangens od x plus c i minus x. I dobili smo opšte rešenje ove naše diferencijalne jednačine. Sljedeći zadatak, imamo diferencijalnu jednačinu, opet ovde ne možemo da razdvojimo promenljive, međutim može se primetiti da ako gledate gornji deo, znači iznad razlomka, da je jednačina, taj gornji deo da je homogen i donji deo je homogen, dakle stepen x-a je 1, imate maksimum x na prvi, stepen y je takođe y na prvi, najviše što može se očekuje. E sad, kad dobijete takav zadatak sa razlomačkom crtom, homogena jednačina gore, homogena dole, uvodi se sledeća smena, uvodimo smenu, dakle tako će se raditi po zadacima, y jednako vx, odnosno y prim će biti jednako, dakle, izvod od 2 puta x, pa onda primenjamo onu formulu za izvod proizvoda, izvod od v, to je v prim, pa ćemo imati, dakle, v prim i puta x plus izvod od x-a, to je 1 i puta v, odnosno možemo kažemo da je y prim, ajde umjesto y prim da pišemo recimo dy po dx, treba bude jednako x puta, umjesto v prim ćemo pisati dv po dx i plus v. Tako da umjesto ovoga ovde pišemo da je to x dv kroz dx i plus v i to treba bude jednako x plus 2, umjesto y pišemo vx, dole imamo 3, umjesto y pišemo vx i minus 2x.
odnosno imat ćemo dx dv kroz dx plus v, jednako gore možemo x da izvučemo ispred zagradu, zagradi će ostati 1 plus 2v, dole isto x izvučemo ispred zagrada, ostaće 3v minus 2, skratimo x i x, imat ćemo dakle da je x dv kroz dx, ovo v možemo prebacimo sa desne strane, dakle imat ćemo sa desne prvo 1 plus 2v kroz 3v minus 2 i minus v, to v možemo i da napišemo kao v kroz 1 pa da proširimo, dakle ovde ću pomnožim sa 3v minus 2 da to dovedemo na zajedničku razlomačku crtu, znači imat ćemo x dv kroz dx da je jednako 1 plus 2v, kad množimo 3v sa v to će biti minus 3v na kvadrat i sa minus v kad množimo minus 2 to će biti plus 2v, a dole ćemo imati 3v minus 2, imat ćemo x dv po dx da je jednako 1 plus 2v i 2v to je 4v, minus 3v na kvadrat kroz 3v minus 2. Sad možemo dakle da razdvojimo promenljive, dakle prebacimo v-ove da budu recimo sa leve strane, a x-ove sa desne, ovo će naravno, ovaj ceo razlomak će morati se okrene, dakle imat ćemo 3v minus 2, 1 plus 4v minus 3v na kvadrat dv, treba bude jednako dx kroz x i onda sad uzmemo i to integralimo, dakle integral od 3v minus 2 kroz 1 plus 4v minus 3v na kvadrat dv treba bude jednako integralu od dx kroz x. Što se tiče ovog integrala gde imamo ove v-ove, tu uvodimo smenu gde je sve ovo dole jednako nekom slovu t, dakle 1 plus 4v minus 3v na kvadrat jednako t, kad tražimo izvod od toga, izvod od jedinice 0, izvod od 4v je 4, minus izvod od 3v na kvadrat, to je 6v, dv da je jednako dt, odnosno možemo iz ove zagrade da izvučemo minus 2, a u zagradi će ostati 3v minus 2 dv da je jednako dt, podelimo jednačinu sa minus 2, sa što sam baš minus 2 izvukao ispred zagrade, da bi nam ostalo u zagradi 3v minus 2, jer ako nam ostane 3v minus 2, to je bukvalno ovo ovde gore što imamo, znači ovo ovde ćemo menjati sa minus 1 polovinom dt. Dakle, to će dalje biti jednako integral od minus 1 polovina dt kroz t, rekli smo da je sve ovo dole t, treba bude jednako, ovo ćemo menjamo sa ln apsolutna vrednost od x plus neka konstanta, da kažemo c1, ovu jednu polovinu izbacimo ispred zagrade, integral od dt kroz t je ln apsolutna vrednost od t, to je jednako ln od x plus, uzet ćemo da je c1 jednako recimo ln od neko c2, pa ćemo imati ovde ln od c2, pa ćemo ovde imati minus 1 polovina ln, odvratimo smenu, to će biti 1 plus 4v minus 3v na kvadrat, da je jednako ln od c2x. Sad ovo ćemo da ubacimo gore u logaritam, pa će to biti ln od 1 kroz kvadratni koren iz 1 plus 4v minus 3v na kvadrat, da bude jednako ln od c2 puta apsolutna vrednost od x, ponište se ovi ln-ovi, onda sada ovo kvadriramo i imat ćemo da je 1 kroz 1 plus 4v minus 3v na kvadrat jednako apsolutnu vrednost od x kad kvadriramo postaće x na kvadrat, c2 kad kvadriramo postaće neka promenljiva c3, znači c3 će nam biti c2 na kvadrat. Sad ovo obrnemo pa će 1 plus 4v minus 3v na kvadrat biti jednako 1 kroz c3x na kvadrat. Sada vraćamo smenu, smena nam je bila da je v jednako, samo da vidimo gde je to bilo, ovde, znači v će nam biti jednako y kroz x, znači svuda ovde gde vidite v, menjat ćete sa y kroz x, pa ćemo imati 1 plus 4 puta y kroz x,
minus 3 puta y na kvadrat kroz x na kvadrat, da je jednako 1 kroz c3 x na kvadrat. Množimo celu jednačinu s x na kvadrat da nam nestanu razlomci. Imat ćemo x na kvadrat plus 4x na kvadrat i ovo x skrati se sa pojednim x, ostane samo 4xy, minus ovde se skrati x na kvadrat ostane minus 3y na kvadrat, da je jednako 1 kroz c3 i umjesto pišemo ovo 1 kroz c3 mogu da uvedem neku drugo da kažemo slovo, znači x na kvadrat plus 4xy minus 3y na kvadrat jednako uvedem gde slovo c jednako 1 kroz c3 i dobijemo da je to jednako c, odnosno ovo je opšte rešenje naše diferencijalne načine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.